tebe ne kaže. A ona meni, Ona a tebi on ima ne 3 kaže. lica. I kad go kažemo ona, ma nije, ma Nije, ja njega stvarno volim kao druga, ja sam to jedno lice. rekla. Ali čekaj da ti kažemo, ne mogu drugarstvo kod nas nema. kod nas mene nema. iskreno. Kako? A šta ti namiguješ? Pa kod mene ima, ja se ne šalim. Kod nas, naš kraj nema drugarstvo, ne poštuje. Poštuje Ja to imam onako drugare. deci već. A ovako već sad, ne. Ne, mi smo drugari, stvarno rado, bez jebanci si kaže. Bez jebanci. Nisu nam igdao majke mi. A dobro, ovako, Jučer sam ti pošteno. rekao. Ali zaljubljen si u njih. Ma nisam zaljubljen rado. Bez jebanci. Boga Što ona ti. meni prijami, A prijatelj? Bravo, Branđo! Pa to je to, jebote. Ne, kod vas se prije kaže drugarica. Jer Branđo sad kaže ja sam u Pa i nju mene rade zaljubljen. bio prijatelj, moja sestra od strica, za njegovog Gde ćeš brata, tako gola? Hladno je, Stefani. a ja sam ga uzela. pa dobro. Prijatelj.